Pre svega, koliko je potrebno da imate dobru kondiciju kada se bavite ovim poslom? Verujem da na nastupu to baš i nije jednostavno. Ne treba ništa kondicije. Ne treba, tebi ne treba. Treba se dobro naspavati pre svega, treba imati zdrav život, zdravu ishranu i vežbati. I onda možeš da postigneš, evo Neda. Ajde pokažite mišiće vaše, molim vas. Kako ste snažni. Jeste, jeste. Neda toliko putuje, toliko radi, ali ona uvek izgleda sveže, uvek izgleda dobro. Treba Nedu pitati kako se ona priprema. Neće da oda tajno. Neda, zaista, kako su pripreme pred koncert? Piši, 3 sata sna, 23 sata rada. 2 jajeta. 9 sati vožnje. 6 sati nerviranja, spremanje, šminkanje, friziranje, sve by myself. Ma šalim se šta. Ali u savjet za to treba imati energiju. Ja ne bi odao. Svi sve radimo, prosto ne znam, energija, kapacitet psihofizički, genetski, a eto vodim računom, u smislu ne prežderavam se ništa masno i to. Idem ponekad u fitness, malo tenis, kad se nađemo na pola puta negde na nekom turniru. Tenisu, to je znači ovak puta. Dobro, dakle... Ali ipak je lakše kad radite posao koju volite. Ono nekako sve ide i treninzi i vežbanje. Ja sam rekao Nedi, prema sam ušli u studio, da je ona ikona pop muzike kod nas i da pokazuje da, nažalost, ne priznata od strane i medija i svih drugih, jer je takva zemlja, ali toliko energije koju ona ne priznata kako bi trebala biti u odnosu na osrednje narodnjačke pevačice koje njoj nisu ni do kolena, ona nije dovoljno priznata, a pokazuje koliko se kvalitetnom muzikom, ne folk pločom, može postići mnogo i držati. Ja mislim da taj aplauz koji sad dobije će biti jedan od najiskrenijih aplauza koje je dobila do sada. Eto odgovora. Potpis. Ovo je retko čut od kolega. Nedo, Garant planira da ti pravi novu ploču. Ne, ne, ne. Nema šta drugo da bude, sigurno. Mislim da je Čedan zaista ne samo korektan kolega, nego i čovek koji zna zašto ovo kaže i koliko i on se nauči u životu praveći ove i one i ovakve i onakve pesme. Ali jesam napravila neki rez i rekla ovako ću raditi, ako će se to ljudima svidjeti, svidjeti, ako neće. Metaliću i na moju veliku radost, evo, stvarno 4 države. Ja idem bukvalno od Sofije do Zagreba, od Dubrovnika do ne znam više gde ne pevam, gde me ne traže. I uverila sam se da nije istina da se ovakva muzika ne treba praviti. Tako je. Drugo, ne mora se biti u jednoj kući koja jeste najgledanija, ima najveći rejting, ali postoji neki drugi segment publike koji takođe voli nešto drugo. Tako da svaki ima svoju publiku, svoje mesto pod suncem, ne treba nikog podcenjivati. Ja ću svojim pesmama i svojim koncertima, mislim, mnogo toga pokazati. Verujte me, evo, na turneji sam, jer ja najviše volim na licu mesta to provjeriti, jesi ti hit ili nisi hit. Ako ti 200 ljudi ostane vani, ne može stati tu diskoteku, meni koja mogu da rodim svu tu decu, onda je to zaista najveća potvrda da to može da se napravi i da nije sve i truba i da nije sve... U svo poštovanje, ja lično volim narodnu pesmu, dobru narodnu, uopšte ne delim zapravo muziku, ali ne treba to jedna te jedna vrsta muzike, jedna te jedna emisija, tako da mislim da ima mjesta za sve. Hvala ti, Čed. Čeda, vidim da ćeš se naći na novom albumu kao autor nekih... Ja ne trebam, naravno. Volio bi da budem u 14. U centru sada dobijem karte 12. Pozvani ste svi, evo koliko vas je ovdje kolega, bit će mi jako drago da gledam. To bih voleo da gledam. Jedan 14. da se zbog Čede organizuje pošto ona... Pošto je on sad najavio. Ali se nema Goca Trđan, koncert za jednom. U Novom Sadu. U Novom Sadu Space Festival. Dobro. Više Boga sad je sam, ko sirot sada vole ga, a curu koju nisu htjeli, najbolji sa momak ženi. Za trijezno hažu do sada, ko pije nikad nije sam, svi svoju sreću našli rode, samo meni ljubav ode. Srećo moj! Pomoć tvoja meni treba, da
želim.